Iznajmljuje se hala. Hala to vam je veliki prostor u koji možete imati kao skladište ili kao recimo nešto drugo. Dobar dan. Dobar dan. Vidim ovdje dali ste ovaj oglas za iznajmljivanje ovih hale. Dobili ste centralu, probat ću vas prespojiti, odnosno bolje nazovite gospodin Škara. A gledajte, mene samo zanima jesu li te hale dobre. Ja bi unajmio jednu halu za logor bi napravio. A recite mi ovako, ja vam centrala, ja sam lijepo rekao da sam vam centrala. Znači ja vam ne znam bez toga ništa. Vi ste, znači, ja vi ste u centru te hale. Centrala, dobili ste broj centrale. Centr hala ili centrala, jer tu se, ja zovem za unajmit halu, napravio bi... Ja vam kažem da ću vas prespojiti, zato jer ja u vezi toga nemam ništa. Samo trenutak, ostanite na liniji. A recite, jesu već zvali za... Nažalost, eto, malo smo se rasplesali. Halo? Ali ništa od ovoga.